Мутни етнички центар за манјинске заједнице. Успели смо да остварим упис у средњу медицинску школу у Пећи за школску 2009. и 2010. годину, као и додатним активностима да наградно упишемо Бошњаке на факултету бизнеса у Пећи који су предходно били одбијени, и то за студентску годину 2008/2009 и 2009/2010. годину. До сада постигнутим резултатима можемо бити задоволени, али не у потпуности. Зато има мјеста и стрепњи и нади. Да бисмо отклонили стрепњу, Странка демократце акће фокусирати се на следеће. Под број 1. Запошљавање. Запошљавање, односно незапосредност, е карактеристика